Zdravo svima i dobrodošli u novu epizodu serijala Ja preduzetnik. Danas smo u Vranju, konkretno 4 metra ispod zemlje, na mestu gde proizvod o kome govorimo danas dobija dušu. 4 metra ispod dobija ime i prezime. I svašta tu još nešto ima da se priča. A imat ćete priliku da čujete tu priču od dve dame. Njih dve nazivaju zajedno sa trećom sestrom boginjama vina. Rade neke sjajne stvari jako dugo vremena već. I Srbiju dosta ljudi prepoznaje, zahvaljujući njima, na jedan jako lep način. Pa da ne bih ja dužio priču o tome ko su one, šta su, šta rade, zadovoljstvo mi je da vam predstavim Draganu, koja će vam reći više nešto o svemu tome što sam ja sad ovako nagovestio i što možete da vidite ovde malo kod nas na stolu. Dragana, dobrodošla u serijal. Hvala na gostoprimstvu. I za početak da te zamolim evo da predstaviš i sebe i šta je to što ti i tvoje sestre radite. Dobrodošli u Vranje. Drago nam je da možemo da budemo vaši domaćini. Ovo je, kao što si rekao, da smo 4 metara ispod zemlje u našoj vinariji, u našoj barik sali. Iza nas je naša banka vina. Ovde vina dobijaju dušu, odležavaju u srpskom hrastu. Mi smo počeli da se bavimo proizvodnjom vina 2006. kao porodica, kada smo morali da registrujemo celu ovu proizvodnju, jer smo po tadašnjem zakonu prešli količinu koja je dozvoljena da se proizvodi u kućnim uslovima. I sve do 2012. dokad nismo zvanično izašli na tržište sa komercijalnim proizvodima i etiketama, to vino se pilo u krugu porodice i prijatelja i poklanjalo isto tako njima. 2012. je neki naš početak, kada je i zvanično registrovana vinarija, kada je počelo da se vino proizvodi nekim procesom tehnološkim koji je osavremen, kada se uložilo dosta u ceo ovaj podrum. I od samog početka nekako izazivamo neke kontraverze na tržištu i ljude je prosto toliko zanimalo da vide šta je i ko je to. Sećam se našeg prvog sajma u Beogradu, gde smo došle nas tri, totalno, znači, nepoznate skroz. Niti mi znamo za nekog, niti neko zna za nas. I svi stanu da čuju priču. Ljudi nas u neverici posmatraju. I kao, nemoguće da vi to radite same. Mislim, ja od početka govorim, imamo neizmjernu podršku naših roditelja. Prosto smo odrasle u porodici preduzetničkoj. Naši roditelji su preduzetnici ceo svoj životni vek. I to njihovo iskustvo je doprinelo negde i usmeravalo nas od najranijeg detinjstva da prosto se bavimo i mi nekim preduzetničkim poslom. Ovo je posao, tačnije ovo je neka ljubav prema vinu kao proizvodu koja je pretočena u posao. Oni imaju neki svoj drugi biznis, ali su prosto uključeni kao velika podrška nama. Posebno u tehničkom delu gde je bilo potrebno opremanje, gde je neko iskustvo našeg tate bilo neizmerno da sve to postavimo. Tačnije, i dan danas oko tih nekih proizvoda koji su vezani za tehnologiju, mislim pre svega na mašine koje se nude, nekako konsultacija sa njim daje dozu određene hrabrosti i sigurnosti. I tako, eto, te 2012. mi polako koračamo ovom vinskom stazom. Tada smo se na tržištu pojavili sa 100.000 boca, što je opet bilo totalno atipično, ali to je bila toliko dobra godina da prosto svog grožđa koje smo naišli, da je bilo toliko dobro, mi smo morali da otkupimo i da uvedemo novu etiketu. I to je ovde neko nepisano pravilo da kad je dobra godina, koliko god da si planirao, moraš da proizvedeš i duplo više, jer prosto možda sledeća bude neka katastrofalna. Mi na to ne možemo da utičemo, nažalost, ali to je jedna vrsta izazova u ovom poslu. Danas, eto, 2021. vinarija ima 500.000 litara proizvodnju, ima 15 etiketa, izvozi u 7 zemalja. Kad kažem 7 zemalja, to zvuči puno, ali izvoz nama i dalje jako malo učestvuje u prodaji. Prosto mi smo orijentisani najviše
na domaće tržište i Srbija je jako mlada kao tržište, ali strašno brzo učimo i napredujemo kako mi proizvođači, tako i naši konzumenti. Edukujemo se zajedno, zajedno rastemo, stvaramo možda neke nove trendove i sigurna sam da ni po čemu ne zaostajemo za Evropom. Imamo i svoje autohtone sorte koje su možda i starije od nekih evropskih. Imamo jedan mali gap od 30-ak godina kada nismo preterano ulagali u vinarstvo i vinogradarstvo. I to se možda sada osjeća, ali ovo što se sada dešava sa našom granom, mislim da je neponovljivo što se tiče razvoja. I sadnje novih zasada i tehnološka oprema prosto u svakom podrumu je možda ista kao u bilo kojoj državi koja nije pravila pauze u svemu tome. Otkud ta ljubav prema vinu? Rekla si da ste, ono, eto, neki 6 godina radili to bez registrovane firme. Odakle ta ljubav potiče? Ljubav prema vinu je donela naša mama. Ona je poreklom iz Dalmacije i valjda je ona sa sobom donela celu tu vinovu lozu i grančicu koju je ponela sa sobom. Prosto oni su tamo navikli da imaju svako svoje vino i one 96. kad su svi njeni došli ovde, nije bilo da se kupi domaćeg vina, bilo je samo neko industrijsko koje njima nije odgovaralo i onda su oni nagovorili da krenemo da pravimo to u garaži. I bukvalno ja svoje detinjstvo pamtim, to jeste vino na stolu uz svaki obrok. Nije se čekala neka specijalna ili svečana prilika, bilo je normalno da stalno konzumiram. I dalje tvrdim da smo predani toliko ovom poslu samo zato što je izrastao iz velike ljubavi. Ok, mislim, svaki posao gradimo i pravimo da bismo obezbedili neku budućnost, neku finansijsku stabilnost, ali jednostavno radite posao koji vam je ostao u nekom najlepšem sećanju u ranijem detinjstvu. I kada dođe neki taj težak moment, da kažete dobro, dosta mi je svega preko glave, možda nije trebalo ovo da radim, naviru vam ta neka sećanja od ranije i onda jednostavno sve lakše bude. Jel to što si spomenula da su i roditelji preduzetnici imali uticaja negde i na vašu odluku da se jednog trenutka i vi otisnete u preduzetničke vode ili si, ajde sad pričamo konkretno o tebi, možda razmišljala nekad o radu u nekoj drugoj kompaniji? To je imalo strašan uticaj na nas. Ja kao mlađa najveću beneficiju toga što su to sada zovemo preduzetnik, to smo ranije zvali privatnik, je bilo to što oni mogu da idu na odmor kad hoće. Da uopšte ne mora da im neko odobri, nego prosto su na odmoru kad god hoće, a to u stvari sada vidim da nije tako i da ti nikada nemaš odmor i kad si na odmoru ti moraš da budeš dostupan svima. To mi je tada bila najveća prednost, a uopšte nijednog momenta nije bilo to da li mi treba da radimo u nekoj drugoj kompaniji, banci, ti bilo šta. Ja sam i posle studije imala ponudu koju sam nekako kategorički odbila. Možda je ispravnije da smo imale nekog iskustva u nekom većem sistemu, ispravnije, nije ispravnije, ali bilo bi lakše sigurno, da smo došli sa nekim već predznanjem, sa procedurama nekim, sa nečim što je već ustaljeno i da to onda samo treba da primenimo kod sebe. Sigurno bi bilo malo lakše. Ovako je došao dođe neka trenutak da ti prosto ne znaš gde ćeš dalje, šta dalje. Moraš da stalno učiš, da stalno napređuješ svoj sistem, a sve to ide od tvog iskustva i nekog osjećaja. Znači, nije ni neko tamo platio nekome da napiše proceduru, nego je prosto uvodiš od starta i ta procedura i to unapređenje poslovanja se zajedno razvija sa tobom i raste. Ja, kako mi kao organizacija smo rasli, razvijali se, kao i moje godine, mislim, kako smo bili stariji, tako i sve ovo raslo i došlo do tog nekog nivoa. Ne mogu da kažem da je to sada idealno, ali mi je bitno da je svake godine bolje nego što je bilo prethodne. Da stalno ima neki napredak. Iskustvo i saveti naših roditelja su prosto nemerljivi. I možda nam je negde bilo lakše i kod banaka i kod dobavljača i kod svih kad se pojavimo sa opet nekom preporukom. Mnogo je lakše da bilo šta dobijete nego da samo dođete, dobar dan, predstavite se i da vam daju sve. Kako su ti početci izgledali, eto to, kad kažeš da ste negde 2006.
krenuli da proizvodite vino, koliko vas tu u stvari ima kad kažete u množini? Kad da, kažeš? Pa to je bilo porodično. Tu je deda, tata, mama i nas tri. Mislim, moja najmlađa sestra je baš bila mlada. I to se bukvalno radilo u garaži, eto, njih troje neka je to radilo, nije više. Ali je, eto, bili su entuzijasti u svemu tome i uspeli, mislim, i ovaj podrum kada je napravljen, taj neki prvi kapacitet je bio 300.000 litara, ja mislim, i to je napravljeno sa opet nekom velikom željom da to jednog dana preraste. Nije bio tu neki striktan plan šta će se i kako će se raditi. Nego prosto to je neki posao koji se radi iz ljubavi i on, valjda kada se toliko snage i energije uloži u njega, mora da da neke rezultate. Kako ste ta vina prodavali? Ta u početku smo prodavali, nismo ih prodavali, poklanjali smo ih. To se ništa nije prodavalo, a kad smo mi krenule da radimo, naše iskustvo i znanje oko tržišta i kako šta funkcioniše u Srbiji nije bilo nula, nego minus. Mislim, niti smo znali koja je neka rabatna politika koja se daje, niti šta i kako funkcioniše, ali opet sada s ove tačke mislim da je to negde bila prednost, jer nekako od starta je bilo neprirodno da damo samo jednoj osobi da ta vina distribuira po celoj Srbiji. Mi smo želeli da mi budemo ti koji ćemo svima dati. I od starta je bila strategija, ok, mi ćemo imati magacine na nekoliko mesta u Srbiji da se oni lakše dopremaju, imaćemo nekoliko vozača. Možda nije bilo jeftinije, ali se na taj način gradio odnos sa ljudima. Naš prvi kupac iz Niša, čovek koji nas je podržao te 2012. godine, je i dalje sa nama, što je prava retkost. Znači, neko ko je od starta video neke entuzijaste koji su krenuli, on je i dalje sa nama. Dešava se da možda da je to radio neko drugi umjesto nas, neka profesionalna distribucija, mi verovatno te ljude ne bismo ni upoznali. I ne kažem da nemamo distributere, imamo ih jako puno, samo nemamo jednog koji daje svima njima, nego smo mi ti od kojih kreće distribucija i odnos koji se izgradi sa tim ljudima je nešto što najviše vredi. Mislim, mi smo dostupne za sve naše kupce. Ja ih možda sada ne znam sve, jer ih je zaista puno, ali otprilike znam većinu. Znam ih makar po fakturama, da, ako ne lično. Koliko je tebi, recimo, konkretno prodaja kao takva bila prirodna? Mi smo probale da radimo prodaju same u početku, ali to nije bilo izdrživo. Prvo zato što ne možeš da ti radiš i proizvodnju, i prodaju, i marketing, i da se ujedno baviš razvojem. I tu je negde, vrlo brzo smo shvatili da nam trebaju komercijalisti i da prosto mora da postoje ljudi koji se bave time. Mi dalje jesmo glavni kreator i stvaraoci svega toga. Ja se konkretno bavim prodajom i pratim je i totalno sam upućena u sve to. Ali prosto postoji neki tim ispod mene koji vodi naš direktor prodaje i koji on diriguje svima njima. Nije mi bila strana. Možda sam je znala više papirološki iz knjiga nego što sam to znala iz prakse, jer gotovo nikakvu praksu nisam imala. Malo sam pre ove pokretanja vinarije radila nabavku kod roditelja u njihovoj porodičnoj firmi. I ja i dalje mislim da za prodaju se ili rodiš ili ne. Da to prosto ne može ni jedna knjiga da te nauči, da ti stvori taj neki osjećaj koji ima prodavac. To je prosto nešto što imaš uređeno u sebi i to je to. Kad dolazi negde do trenutka da se javlja potreba da zaposlite pored vas i neke ljude još? Pa malte ne od starta. Malte ne od starta bilo. Kažem, jako kratko smo nas dve probale da se bavimo tom prodajom i onda shvatiš da ti treba da radiš 16 stvari u toku dana, a da ni u jednoj nisi dovoljno efikasan, jer je nerealno da to stigneš. I vrlo brzo, možda posle samo par meseci, smo već imali nekog ko će se baviti prodajom, onda opet tu knjigovodstvo, s druge strane i proizvodnjom. Neminovno je da imaš nekog u proizvodnji, naročito na toj količini koju smo mi proizvodili.
Ja volim stalno da kažem, ja bih pre da zaposlim njih petoro da radi taj neki posao, da ih ja kontrolišem, nego da ja to radim. Jer zaista mislim da ljudi koji su vlasnici, koji eto, štite, obezbeđuju taj neki kapital, da treba da se bave nekim strateškim pitanjima, ne operativnim. Znači, nije cilj da ja znam da zavrnem šraf, ok, znam verovatno, ali nije cilj da ja to radim, a da neki drugi posao koji je od strateške važnosti trpi. Mm-hmm. I s druge strane, opet kod nas, u firmi se jako brzo donose odluke. Ja mislim, to je bukvalno za jedan dan bilo ko iz prodaje da ima koji zahtev iz logistike, iz knjigovodstva. To se jako brzo reši jer smo dostupne svima. I drugo, vrlo sam svesna koliko je bitno da se na to odreaguje jako brzo. Posebno ako je neka odluka nešto vezana konkretno za nekog kupca. To mora da se odreaguje brzo, jer će ovaj drugi možda odreagovati brže i izgubit ćete svoju poziciju na tržištu. Šta su vam bili neki izazovi kad su se pojavili sad ti neki ljudi koji su bili zaposleni, a niste imali do tad iskustva vođenja ljudi? Šta su možda bile neke stvari sa kojima ste se tad po prvi put možda susrele i morale da rešavate? Sve je bio izazov. Bukvalno je sve bio izazov. Od postavljanja ciljeva, to jest targeta, šta i kako ćemo, jer mi smo izašli sa velikom količinom na tržištu. I nama je samo bilo gurajte što više da se to prodaje, da se prodaje. Uopšte bez, mislim, nismo ni imali iskustvo, niti plan od prethodne godine, da vidimo kako je to izlazilo, pa da napraviš, ok, ajde sad rasteš 20-30%, malo više, manje. Ne, nama je bilo samo da ne ostane, da se proda, da se proda. I, znači, taj prvi sajam gde smo se pojavili bio je u aprilu. Za novu godinu mi ostajemo bez tri artikla. Nula od tog silnog forsiranja. Forsiranje da se to proda, to nastaje kolaps totalni. Prvo vino koje sledeće možda izađe je tek za 2 meseca. Mislim, ne može to tek tako ni da se spremi. Tek se završila berba. I to, u stvari, još nismo baš usavršili to forsiranje prodaje proizvoda. Jako često ostanemo do kraja godine bez određenog proizvoda, ali to je to tržište koje je još uvek neusklađeno, ali tad je bio šok. Kupci, kako nova godina, mislim, tad je ono najjači kvartal, znači zadnji mesec u godini je nama najbitniji, tad se prodaje najviše, mi nemamo vino za proslave, a tad su sve moguće proslave. Ali, opet ja kažem, uvek je bolje da se proda nego da ostane, da imamo lager. Bolje da je to rasprodato nego da se to lageruje negde. I eto, svake godine imamo proizvod koga nema za novu godinu. Imamo te žuti cvet tamjaniku koja, mislim, raste ove godine u odnosu na 2019. 150%. Pa, mislim, ko od nas može to u septembru kad je berba da prognozira? Niko. Mislim, čak i, ja kažem, i kad bi mi došao direktor prodaje i rekao, ovo će da raste 200%, ja bih mu rekla, važi. Mislim, to je nerealno. Je. I ti planovi su, uvek kada ih pravimo, deluju tako nedostižni i toliko visoki. Čak i kad prezentujemo komercijalistima, mislim, to je nerealno, nemoguće. A svaki kvartal su prevaziđeni. Sad opet, da li je to što mi postavimo visoke ciljeve, pa to mora da se forsira? Ili je zaista raste to tržište i potreba za našim proizvodima? Evo, još uvek nismo otkrili u čemu je tajna tu. Kad se pojavila ta potreba za ljudima koji bi trebalo da vam pomognu u ostvarenju ciljeva, šta ti je bilo važno kod njih? Šta si gledala u njima? Uvek mi je bitna lojalnost tih ljudi, znači koliko će oni, jer ovo nije korporacija, znači mi smo ovde nekako svi bliski i usmereni jedni na drugi i mora da se uklopiš u taj tim ako ćeš kod nas da funkcionišeš, u suprotnom se stvara negativna atmosfera. Nismo tražili ljude koji su imali iskustvo u branši, u prodaji vina. Bilo mi je bitno i da budu mladi, da osete tu celu energiju i stvarno su svi ljudi koji rade prodaju mladi, mislim, naših godina i uvek su bili tu. Jako mi je bilo bitno da budu uporni, jer ovo je posao, tačnije prodaja, koja zahteva nenormalnu upornost. Jer ovde imaš 2 puta godišnje kada se rade vinske karte i ako ti dođeš zakasnio si za prolećnu, ti moraš da budeš uporan do zimske, da bi završio na vinskoj karti. Ako ne završiš na toj vinskoj karti, nema ti od prodaje, ne možeš da se prodaješ.
I generalno ima jako puno vinarija, ima jako puno vina na tržištu i strašno neko mora da bude uporan. A mislim da sa tom upornošću vremenom stekne samopouzdanja. Da neko ko te šest puta odbije, da ga ti sedmog puta ubediš da uzme vina, makar i sažaljenja što si toliko dosadan. Ali je bitno da se ne odustane u tom. I to ne može svako da radi. Ima ljudi koji su navikli da rade, prodaju po nekim matricama, šemama, da ispunjavaju neke, ne znam koliko će biti vina na polici. Kod nas to nije, jer kod nas je i dalje najveći broj vina se proda kroz Horeku. Znači, polica nama učestvuje nešto malo više tek od korone, kad smo bili zatvoreni, nije radila Horeka i onda smo se raširili kroz maloprodaju. Kako ste ti i Maja raspodelili neke obaveze unutar firme? Pa, ja radim prodaju, Maja radi proizvodnju i meni je jako drago što se ne mešam u proizvodnju. Prosto to, eto, jednostavno nije moja grana gde bi mogla da funkcionišem. A što se tiče ostalih nekih bitnih strateških odluka za firmu, to radimo zajedno. I mislim da je to tako jedino ispravno, da svako ima neku svoju odgovornost i da ti ljudi koji rade za vas znaju kome treba da se obrate oko nečega. Koliko ste vas dve slične ili različite? Pa, koliko smo slične, toliko smo različite. To je onako, mislim, generalno, mislim da taj deo koji je oko posla, da smo tu vrlo slične i da tu prosto imamo, to ipak mislim da ide iz porodice, jer smo sestre i jako smo bliske i da znamo otprilike šta i kako je, koja je granica. Znači, koja je granica i kad je vreme za promene. To je definitivno nešto, jer prosto kad nešto onako ide lepo i stihijski, možete da se uljuljate. I jako je bitno prepoznati moment kad nešto treba da se menja, a da nije kasno. Jer ako menjate kad je kasno, tad ne vredi posle. Tako da nas dve smo jako slične što se tiče toga, ali imamo različite interesovanja što se tiče posla. Mislim da i tu naše obrazovanje nas je u startu razdvojilo, ali da taj neki moment ekonomičnosti i razvoja je jako sličan u tim granama u kojima funkcionišemo. Kad treba da se donese neka odluka, kod tebe lično logika ili intuicija? Šta ima veću prevagu? Ja u ovom poslu nema logike. Ovde je meni pokazalo da na tržištu nema nikakve logike i tu mora da ide intuicija i mora da imate neku dozu hrabrosti da presečete. Ja nisam svaki put 100% sigurna u svoju odluku koju donosim. Hvala Bogu, nijedna nije bila kobna po naš sistem. Bilo je pogrešnih odluka, naravno. I ima momenata kada je teško da prevagnete šta i kako, ali nekako mi je bitno da doneseš odluku. Pa makar ona bila i pogrešna, makar si presekao. Ali logika jako retko je prolazila ovde. A kad ti imaš jedno mišljenje, a Maja drugo? Mora da prenoći. Mora da prenoći i onda nam treba neko treći koji će da presudi da li je to neko iz tima vezano za koji se donosi odluka ili opet neko iz porodice, ali tad mora da prenoći i normalno je da imamo sukob mišljenja oko takvih stvari. Prosto mislim da nije ni normalno da svi gledamo isto na sve. I to je ono što vas održava. Mora da postoje neki konflikti, bez obzira što mi smo na poslu, jesmo porodica, ali ovde se radi o poslu. Taj poslovni konflikt ne sme da se prenosi kući, niti se prenosi. Jako smo svi bliski i držimo se zajedno. Kako ste uspeli da ne prenesete posao u kuću, da to tako nazovem? Dobro, to nije da nije prenešeno. Svako neko zajedničko okupljanje se dotaknemo teme, jer ja mislim da je to život preduzetnika, da prosto on i kad mu je najlepše, on razmišlja o poslu. Bez obzira da li to neko veliko slavlje ili proslava, njega negde brine šta se tamo dešava i to je normalno da se radi, ali eto da neka nesuglasica koja je ovde ne treba da se odražava na taj familijarni skup. Koliko danas roditelje konsultujete za neke stvari? Pa možda sve manje oko te prodaje i proizvodnje. Gde su najviše trenutno uključeni, to su vinogradi.
i ta proizvodnja grožđa, posebno tata, jer to je posle 10 godina došla kao neka nova etapa u našem poslovanju i jednostavno to traži da si posvećen 100%. Mi niti imamo iskustva i znanja sa tim, niti možda vremena, jer prosto ni prodaja, ni proizvodnja ne smeju da trpe, tako da smo onako zdušno to njemu prepustili da se bavi time i dobro mu ide za sada. Koliko je tebi bilo izazovno, veliki broj preduzetnika i preduzetnica ima problem sa delegiranjem. Kako je tebi kad si zaposlila te ljude bilo da pustiš njima da rade neke stvari? Pa, lako, zato što sam ja jednostavno neko ko dosta voli da neko umjesto mene to uradi. Tako da mi to nije... Nemam taj problem da delegiram. Ja nisam od onih, bolje da ja to uradim, da on nešto ne bi pogrešio. Pa, neka pogreši. Pogrešit će 2 puta, treći put će biti to ispravno. Mislim, postoje stvari za koje mislim da je možda okej, treba da uradim i bolje je, ali ja uvek volim da to... da delegiram, jer taj neko nikada neće naučiti ako ti moraš sve umjesto njega da uradiš. Jednom se pokaže, to je okej, ali opet i bolje 3 puta da pogreši, 4. put će biti ispravan. Isto kao i kod donošenja odluka. Možda 3 odluke budu pogrešne, ali 4. neće. Mislim, ako bude ona pogrešna, onda je vreme za neke katastrofalne promene. Šta je bilo možda neka, da kažemo, prva odskočna daska u razvoju Vinarije Aleksića? Najveća odskočna daska, pa sad posle 10 godina, to su definitivno vinogradi. Sad iz ove perspektive apsolutno ništa ne može tu da se promeni. Ceo taj sistem sadnje koji je odrađen, prve godine smo posadili 20 hektara, svi su govorili da smo ludi. Druge godine smo posadili 40 hektara odjedno, tu su rekli da smo još luđi. Ali je nekako nama to stalo da krene što pre da se razvija i način na koji je sve to odrađeno je totalno jedinstven i to je nešto gde smo stvarno odskočili. To je ona druga etapa i faza razvoja i poslovanja. Neki možda prethodna odskočna daska je bila proizvodnja penušavih vina od autohtonih sorti. To je čak i konsultant koji je bio angažovan na svemu tome iz Francuske prvo nas odbio kao ne može to prosto. Postoji tradicionalna metoda i sorta od kojih se pravi ne može. Ali i dalje to mislim da je bilo super što smo ga nagovorili i on je i kasnije video da je to zaista nešto što treba. I celo to uvođenje poslovanja komercijale, možda taj deo praćenja prodaje i proizvodnje, za koji mislim da je ključan, da prosto mora da postoje mesečni planovi, da se zna tačno koji teren, koliko treba da proda, da svi na kraju budemo zadovoljni, da prosto nemamo lager, a da neko nema osjećaj da prodaje više, a neko manje. I kod nas je to po regijama podeljeno već, pa ja mislim, jedno 6 godina da postoje ti mesečni planovi. Naravno, ne držimo se slepo toga. Postoje godine kao što je korona, kad smo imali april 2020. kada nije bilo, ja ne znam, nešto tipa 100 boca je možda izašlo. To, znači, jednostavno ne može sve uvek da se predvidi, ali to planiranje je ključno. Da li je to prodaja, da li je proizvodnja, da li je razvoj, mora da postoji i mora stalno nešto da se inovira i ulaže. To je zdravo za okruženje, za zaposlene pre svega, da oni stalno osjećaju da se tu nešto radi, razvija i da je bolje. Jer ako stalno budete na istom, postaje dosadno i njima i svako ko je malo ambiciozniji, otići će negde gde mu je možda lošije, ali makar da promeni. Ne, jer ovde već je sve ustavljeno. Tako da je taj razvoj po meni ključan u svakom segmentu da se dešava stalno. Odakle ta spoznaja o planiranju i dugoročnom sagledavanju neke stvari? Pa, okej, deo toga meni ide sa studija, ali već smo mi to shvatili kroz poslovanje svih ovih godina. Da prosto
ništa ne može bez plana da se radi. Mi imamo proizvod koji, za koji se sirovina nabavlja jednom godišnje, od polovine avgusta do polovine, do kraja septembra, ajde, polovine oktobra. Znači, vi ako u tom periodu ne uberete grožđe, ako ne otkupite, vi ne možete da imate sledeće godine proizvod, odnosno vino. A i dok nismo imali naše vinograde, ne mogu ja sada dođem da kažem, ja hoću da kupim ovo. Mislim, mora par meseci unapred da se to sve dogovori. I s druge strane, mislim da je dosta na naše planiranje uticalo to što se sve za naš proizvod uvozi. Prosto mi uvozimo flaše, uvozimo čepove, uvozimo kapice. Ok, kutije, etikete se prave ovde, ali vi sve uvozite, a kad je uvoz, to mora unapred da se planira. Morate da najavite količinu koja će vam trebati ove godine, što je ok i zbog cene, da biste prosto sebi obezbedili neku konkurentnu cenu, a da bi oni mogli da planiraju. I onda valjda kad se planira sve u toj proizvodnji, šta se treba da se nabavi, logično je da se ona preseli na planove u prodaj. Jer ako prodaja stagnira, vi nabavljate, u problemu ste. Šta su neke stvari koje si ti morala da menjaš kod sebe? Toleranciju. Dobro. Toleranciju s godinama. Ja sam neko ko je jako malo tolerantan i to je nešto prosto što sam strašno puno morala da promenim i da podignem svoj prag tolerancije prema svima, apsolutno. I mislim da sam s godinama promenila to što sada mnogo više slušam ljude šta pričaju. Znači, taj neko ko se žali o svom poslu, o nekim problemima koje ima, ranije bih možda čula, nekad prihvatila, nekad ne. A sad reagujem na svaku pritužbu. Mislim, makar proverim da li je osnovana ili je neosnovana. I to je nešto što strašno utiče na odnos između zaposlenog i poslodavca. Ja nemam stav prema njima da sam ja neki tu veliki šef, da oni mene treba da se plaše i da stoje mirno. Već želim da oni u meni imaju uvek sagovornika i da mogu da se jave u pola noći da zovu, da pitaju šta treba. I taj odnos mislim da je ključ i da se to kod mene puno promenilo od kad smo počeli da se bavimo ovim poslom. Kako je vinarija rasla, počele su da pristižu i neke nagrade kako za vina, tako i za vas dve što se tiče preduzetništva uopšte. Jeste, te neke dve nagrade sa prvog internacionalnog ocenjivanja, sa dekantera iz Londona, su nas onako bacile u vinsku scenu, jer nije bilo... Tada je tipa, recimo, par vinarija iz Srbije samo slalo vina. Mi smo poslali te godine, odmah su stigle dve bronze. To su možda i dve najdraže, te prve. I svake godine volimo da šaljemo vina na ocenjivanje. Nije to neko dokazivanje. Meni je jako bitno da vidim gde smo mi na tržištu među svim tim vinima. To je prosto neko globalno ocenjivanje. Nije nacionalno da se vezuje za tržište Srbije, nego gde se nalazite na svetskoj sceni. Šta je ono što ste pogrešili, a šta ste dobro uradili u toj godini. A ove nagrade koje stižu za preduzetništvo, to je nešto totalno drugačije. To znači da je zasluga svih vas zajedno. Jer generalno za nagradu, za vino konkretno, to ide najveća zasluga proizvodnje. Mislim, i ljudima u vinogradu i ljudima ovde koji rade u vinariji na prodaji da to posle promoviše. Ali ovo koje dobijete kao ceo tim, to znači puno. To znači za sve nas jedan veliki vetar u leđa da je dobro ono što radimo. I iz perspektive toga, kad gledaš sad ta priznanja, koja imaju veću težinu, ta za vina ili ova za preduzetništvo? Pa zavisi kako se posmatra. Mislim da ova za preduzetništvo znači svima nama puno, ali što se tiče stvaranja brenda vinarije, to su nagrade za proizvod. Jer opet mašemo mi svim tim nagradama negde, na nekom sajmu, na nekom novom tržištu. Tako da definitivno su te nagrade možda značajnije. Šta su neke stvari koje su jako važne, ako možemo da generalizujemo sad, da ne bude samo za vina, ali možda da možeš da izvučeš to kao zaključke, šta su stvari koje su važne za kreiranje prepoznatljivog brenda? Mislim da za stvaranje brenda je bitna vaša upornost i isto tako
poverenje koje ćete izgraditi kod potrošača. Konkretno za naš proizvod, on može ove godine da bude dobar, da sledeće godine bude slabiji. I potrošači kažu, ok, probaju još jednom, a ako nije to to, gotovo je. I ne može svih naših 15 proizvoda da bude brend. To je nerealno. Imate noseće brendove, to mogu da budu dva, najviše tri, mada mislim da će vremenom se to smanjivati jer prosto raste tržište, nije realno. A da ove druge, mislim, imate i zbog toga da pokažete šta još sve znate da uradite, a i zbog imidža. Mm-hmm. Ali stvaranje brenda je jedan mukotrajan posao i to ne može da se desi preko noći. Naš najveći brend je žuti cvet Tamjanika, koju danas prodajemo 150.000 boca. Mm-hmm. Te 2012. smo je prodavali možda 2.000. Tada je koštala 260 dinara, a danas košta 690. Mislim, imamo cene koje nisu skočile toliko, ali prosto to je bio samo cilj da se proba što više, da bude dostupno što više, a onda kad se to raširi, lako je da povećavate mm-hmm. količine. Ljudi kad gledaju sa strane, toga smo se dotakli kroz ovaj neformalni deo razgovora pre uključenja kamera, vaš posao deluje sjajno, sedite onako po ceo dan i pijuckate vino, jel tako? Šta je to što ljudi ne vide? Meni i ne kažu toliko da je ovaj posao lak koliko Maji nju doživljavaju da ona ceo dan sedi, samo pije, proba i to je to. Ne vide mnogo toga iza zavese, kako bih rekla. Prosto dotakli smo se toga da mi grožđe imamo jednom godišnje samo na raspolaganju, ali dok dođe do tog grožđa ima mnogo toga da se desi. Vi imate vinograd koji je fabrika na otvorenom, koji ne utičete na kišu, na sunce, na mraz. Prosto možete vi da se branite do neke određene granice, ali kad budu neke ekstremne godine, ne može. Kao što je bila 2014. godina sa onim poplavama, vi ste bili potpuno nemoćni tada. Znači, prvi neki izazov koji imamo, to jeste ta proizvodnja grožđa, odnosno obezbeđivanje sirovine. Zatim imamo tržište i prodaju, koje je onako poprilično neuređeno i, mislim, možete da plivate samo ako su vam sve oči onako otvorene, sve fokusirani i skoncentrisani. I uopšte nije lako danas prodati vino. Mislim, imate skoro 400 vinarija u Srbiji, pa neka bude 4 etikete da je prosek, pa to je već dovoljno. Nije lako doći do svoje pozicije na tržištu, da ne ostavljate, da nemate zalihe, da ne prebacujete ništa sledeće godine, da bude to sve na vreme ispražnjeno da bi se primila mm-hmm. nova berba. Vino je generalno novi proizvod u Srbiji i koliko god da mi imamo ranije tradiciju i kroz naše pesme opevane i sve to, vino je, se smatra ekskluzivom. Mislim, daleko od toga da danas i može neko da živi bez vina kao što, recimo, ne može bez hleba. I taj moment, prosto treba da se stvori klima u državi da vino postane svima dostupno, da se stvori navika da ga ljudi kupuju i konzumiraju. To je neki proces koji je na dobrom putu, na mnogo boljem nego što je bio pre 10 godina, a verujem da će za 10 biti još bolje. Mm-hmm. Sve to sad što si nabrojala sigurno donosi sa sobom i određenu količinu stresa. Kako se ti nosiš sa tim? Pa, rekla bih dobro. Rekla bih dobro. Mislim, to je... preduzetništvo je generalno jedan stresan posao. Mislim, možda neka branša, ne znam, koja je totalno neka uslužna, pa da nema stresa. Niti verujem da danas nečiji život nema stresa, ali to je kod mene budi stalno neki drive dalje koji će da vas vozi. Mislim, prosto kad taj stres se pretvori u neku energiju da gurate dalje, da može, da ide to sve, onda mislim da je to okej. I mora da imate neki luft, nešto kad se preseče, kaže okej, danas mi ne ide i neću ništa da radim. Prosto sve ide naopako, a ima takvih dana. I to su najčešće ponedeljak ili petak.
Znači to, kad krene neki haos petkom, prosto ne znam kad će više da stane i da se završi. Ali je bitno da se taj stres ne prenosi dalje u krug prema zaposlenima, nego ga preseći, stopirati, jer onda se samo stvori neka bespotrebna negativna atmosfera. Šta je nešto što ti onako sebi daješ odušak? Šta su te neke aktivnosti koje te relaksiraju? Da, imam dve vrste oduška. Jedan je koji provodim sa porodicom i sa decom i stvarno neki odlazak sa njima bilo gde, makar i na njihove aktivnosti je no stress period i no stress vreme. A druga vrsta su moje drugarice i neka naša vinska putovanja sa tim drugaricama. To su mi vinske drugarice sa kojima imam, eto, ajde, sad je korona i to se sve poremetilo, ali imam taj neki period kada odem. To nije ne znam koliko dana, to je 3 ili 4 dana, ali znači da se resetuje. Je li bilo u ovim prethodnim godinama preduzetništva straha i sumnje? Bilo je straha strašno puno prošle godine. Čak taj strah koji smo dobili tokom korone i dalje tu negde postoji. Jer došao je moment da vi ništa ne možete da uradite da prodate svoj proizvod. Znači, mi ga nudimo online da se prodaje, mi ga nudimo u maloprodaji, ali prosto jednostavno ljudima to nije neophodno da bi preživeli. I vi onda shvatite da imate proizvod koji će možda, eto, ne možda se pokvari, ali propašćete ako to tako nastavi. 40 dana mislim da je bilo da veliki sistemi nisu naručivali robu dok je trajalo vanredno stanje, jer su prioritet bile namirnice od životnog značaja. Vino naravno tu ne spada i koliko god da vam je tamo prazno i svi mi kažu, jao, kako se ne prodaje, mi samo sedimo kući i pijemo. A u stvari, mislim, tu su se prodale ogromne zalihe svima koji su imali. Nije se dopunjavalo to i to onako bila stvarno velika bojazan. Šta će se desiti, kako će, kad će otvoriti lokale, kad će krenuti svadbe, proslave. Da se prosto svi vratimo normalnom životu i dalje se to nije vratilo toliko u normalu, iako mi svi prividno živimo normalno. Ali taj strah od nepoznatog u toj meri, to je bilo nemerljivo. Mi dan danas dalje kad pravimo planove, kažemo, jao, ne znamo da li će opet biti zatvaranje. Kažemo, mi već pola godine pričamo, ne znamo da li će biti zatvaranje i šta će se i kako će se desiti. Ali to je nešto na što vi ne možete da utičete. Znači, nije to strah od novog nepoznatog tržišta, nego je ovo strah od nečega gde ste totalno nemoćni. Jako puno ljudi znamo da nažalost nije preživelo ovaj virus. Ne samo kao osobi, kao pojedinci, nego firme prosto nisu izdržale sve to. I ova korona nas je totalno nekako promenila i osvestila i dosta smo obazriviji oko svega i oko planiranja i to da stalno mora da imamo neku backup varijantu za prodaju. Znači, mi smo bili bazirani na Horeci. I čim je počelo zatvaranje, čim je počelo se priča ono o koroni, neka naša intuicija je bila da moramo da se raširimo kroz maloprodaju. Nisu to samo veliki sistemi, nego i lokalni TT kanali. Znači, da bukvalno u svakom mestu u maloprodaji može da se nađe vino. I to nas je, ja mislim, spasilo u prošloj godini, gde mi smo nešto u minusu po planu bili 10%. To je zaista jako malo, jer znam da su to mnogo, mnogo veće cifre bile za proizvod koji nije neophodan. Tako da, taj strah sada je dobar za dalja planiranja. Mislim, nekako smo ga pretvorili u pozitivan strah, ali je stvarno bilo osjećaj nemoći. Znači, ja znam, vozimo robu jednom nedeljno sam. Mislim, ovako, vozi se na 17 istovarnih mesta u toku dana, a ovo vozite jednom nedeljno, daj Bože, na 3 mesta, a ti paketi i ta roba koja je kupljena ne pokriva ni gorivo tog dana, otprilike, dok se to sve razveze. Tako da je taj strah bio strašan tada, ali je kulminirao u neku pozitivnu energiju kasnije. Šta je možda najveća poslovna greška koju si napravila? Najveća poslovna greška?
Pa, to je možda bilo oko nekih pregovora sa komercijalistima, u smislu ko će da dođe, da ode, da li treba da damo kontra ponudu ili ne. Ja sam ranije bila za to da prosto eto ne damo kontra ponudu nikada, zato što, eto, ako si rešio da odeš, ja ne smatram da ti je dobra ovde atmosfera i da treba da ideš. Nisam sad skoro imala tu situaciju, ali sad bih možda izašla sa kontra ponudom. Prosto mislim da se tržište promenilo, pa valjda i moje ubeđenja treba da se menjaju u skladu sa tim. I što se tiče prodaje, tu ne znam da li sam pravila neke velike greške. Nekako sve nešto što sam presekla i onako što, gde sam vagala da li će to biti dobro ili loše, opet su koroni pokazalo kao dobra odluka. Stvarno smo nekako bili na nenormalan neki rast smo imali u februaru 2020. godine. To je bilo, ja sam se plašila da li će do kraja biti uopšte vina. I tu je bila neka bezobrazna ponuda od jednog kupca, to je bezobrazan zahtev na koji mi smo rekli ne, makar se i ne našli u vašoj ponudi. Drugi su dali i došla je korona i oni su bili u minusu i u problemu zbog toga, a mi smo možda eto ostali na nuli. Nisam bila u plusu, ali nisam izgubila. Tako da u nama su generalno što se tiče prodaje te odluke, drugi kažu, vrlo škrte i promišljene, vi ne date ništa. Ali nekako mislim da je to nešto što prosto ne traje dugo, ali se mnogo razmišlja o toj ponudi. I ja ne volim kad mi neko kaže imaš rok sat vremena. Mislim, mora da imam rok bar do sutra. Znači, ništa to nije što će se promeniti za sat vremena. I šta god da se dogovorimo da je naša konačna odluka, ona prenoći do sutra da vidimo da li je ispravna. Šta su neke ključne stvari koje si naučila od Maje? Od Maje se uči strpljenje. I strpljenje. Maja je nenormalno strpljiva i jako je pedantna i uporna. Ja nemam i dalje tu njenu strpljivost i ljubaznost možda. Kod mene je to malo sve nekako drugačije. Ali mislim da ona ne bi ni bila tako dobra u svom poslu da nije strpljiva. Mm-hmm. Vino je proizvod kojim prosto trebate da date vremena. Mm-hmm. Tako da definitivno mislim da tu strpljivost njenu i smirenost treba da imamo svi. I ona nije osoba koja paniči kada je u problemu. Mm-hmm. A od roditelja? Pa od njih svašta nešto. Od njih svašta nešto. Mama je neko ko je definitivno stalno raspoložen i stalno je ljubazna i nasmejana. Od tate, s druge strane, vučemo tu malu namrgođenost i možda onako neku preku narav. Ali mislim da kad se to sve ukombinuje, da je na kraju ispalo dobro. I njihovo je uvek bilo da se ne odustaje. Znači, nema odustajanja. Koliko god je teško, moraš da guraš dalje, jer može bude samo još teže. Ne može da bude drugačije ako prestaneš da forsiraš. Koliko su tvoja deca svesna toga da postoji neka porodična firma i da mama nešto radi? Pa, svesni su. Sad sam na ovom nekom mini raspustu postala svesna, pošto su imali da opišu zanimanje neko. Moja ćerka je treći razred osnovne škole i ona meni kaže, ja hoću da opišem vinarstvo i vinogradarstvo. Ja u šoku. Prvo nisam ni znala da zna da se to tako zove. Nju kada pitate šta mama radi, mama proizvodi vina. Ali nisam znala da zna da prosto izgovori to zanimanje. I onda je ona meni prvo ispričala šta i kako to vidi. Dosta je to bajkovito sa njene strane. Ali svesni su i recimo valjda u tom njenom društvu su roditelji uglavnom neki direktori nešto i ona stalno pita kad ćemo mi da postanemo direktori. Do kad ćeš mama ti da budeš direktor? To je nešto njima valjda bitno jer su valjda shvatili da je to neko ko određuje i postavlja neka pravila. Svesna je te porodične firme i mislim da i ona kao i ja vidi benefit toga što ja imam vremena i da u sred radnog dana odem i da završim sa njima šta treba, da nisam
striktno vezana za radno vreme i da i ona za sada to vidi kao najveći benefit. Šta su neke stvari koje ćeš ti da se trudiš da preneseš na njih? Pa ja bih iskreno volela da budu u nekoj preduzetničkoj priči. Ovo nije posao koji treba da radimo ja i Maja. Mislim, ovo da treba da radi više generacija. S druge strane, podržat ću ih iako žele da budu samo vlasnici ovoga, da postoji profesionalni menadžment. Mislim da je i to zdravije ako nemaju te neke sklonosti ka tome. Iskreno mislim da će ona biti neka umetnica jer ima dosta tih umetničkih sklonosti. Ali ono što mi je jako bitno, volila bih da budu dobri ljudi, da budu pošteni i uporni. Da koji god posao da radi i kojim god poslom da se bave, da ga rade pošteno i da ga rade na najbolji mogući način. Jednim dijelom da se dotaknemo ljudi koji nas prate, a koji su možda tu negde na početcima svog preduzetničkog puta ili razmišljaju da kroče na njega. Šta bi bili tvoji saveti njima? I to smo pričali malo pre, stalno pitaju kako je bilo to početi. Mislim da je lakše početi nego istrajati. I jako je bitno da istrajete prvo u svojoj nameri ako hoćete se baviti tim poslom, znači da ćete ga pokrenuti, a onda i kada pokrenete taj posao ne može da bude sve med i mleko. Mislim, prosto ima teških momenata koje morate da istrajete da prevaziđete. Morate da budete odlučni, jako. Ne sme da se čeka dugo na donošenje odluka. Možda neka branša to dozvoljava. Nama naša to nije dozvoljavala. I morate da budete stalno inovativni. Jer mislim da bez inovacija, na koji god način da unosite inovaciju u svoj posao i u svoje radno okruženje, bez njih ne možete dalje. Inovacije su ključ za dalji uspeh. Dragana, pitanje sa kojim završavamo naše razgovore, da sad imaš nekoga, odnosno da ti sad budeš mentorka Dragani sa svim ovim što znaš, u toj 2006. ili 2012. izaberi sama, šta bi bili saveti koje bi dala sama sebi? Moram na 12. Ona je veći reper nego 6. Ja sam u jednom trenutku mislila da je pogrešan način na koji smo krenuli u sve ovo. Sada verujem da je dosta dobar i da to što nismo znale tada puno o ovom poslu, da je bila naša najveća prednost, jer imate mladost i volju i želju da to gurate i mi smo bili nezaustavljivi u početku. Tako da možda bih rekla da bude više tolerantnija i strpljiva u svemu. I da možda nam je falilo malo predznanja o tržištu. Samo malo da smo nešto znali. Ne kažem da bi bio ne znam koji uspeh, bilo bi samo lakše. A uspeh veći od ovoga mislim da nije realno da očekujem. Jel bi poslušala ta Dragana tad te savete? Sigurno ne bi. Sigurno ne bi. Je se to promenilo sad malo vremenom? Jeste. Vremenom se promenilo. Ja sam vremenom naučila da slušam i starije i iskusnije i da slušam savete. Ta moja tvrdoglavost stvarno popušta sa tim nekim iskustvom koje mi nailazi prosto kroz posao i kroz godine, a ta tada sigurno bi išla glavom kroz zid. Ok, Dragana, hvala ti stvarno puno na odvojenom vremenu. Hvala Želim tebi. Želim vam puno uspeha, uzdravlje, pa da se ponovo uskoro vidimo kod nas, a sad slušamo drugu damu. Uzdravlje i vama. Živeli.